U svakom slučaju, želimo da ovo vaše druženje, pošto Bled i Vračar nisu tako udaljeni, a sada postoji ova nova moderna čuda komunikacije, te možete da nastavite da se sa svojim prijateljima družite i dopisujete i razmenjujete iskustva kako u školi, tako i o Beogradu i Bledu, i verujem da će na podjednak način da bude vaše oduševljenje Beogradom na isti način na koji je bilo oduševljenje Bledom. Doduše, Bled je malo lepši, ali je Beograd zanimljiviji, pa to je sad... Biće verovatno različite stvari. Tamo su učenici Vračara rekli, jao kako im je lep zamak, jao kako je priroda fenomenalna. Ovde se nadam da kad budete u poseti Avalskom tornju, da kad budete videli Beograd sa Avalskog tornja, da će to biti, na primer, utisak koji će vam ostati u lepoj usmeveni. U svakom slučaju, opština Vračar vam želi dobrodošlicu i lepo druženje. Hvala vam.